u 2009. godinu, 10. i do 13. godine. Naš cilj je da Srbija 2020. godine postane punopravni član Evropske unije. Što znači da bi bilo realno do 2026. Proces pristupanja traje više od dve decenije. Početak davno zaboravljen, kraj neizvestan. Region definitivno pripada tkivu Evrope. Iza Karpata nema ničeg za Srbiju. Ušli! Rešite pitanje Kosova i Srbije ulazi u Evropsku uniju, to se neće desiti. Ja sam ovde došao da obezbedim građanima Srbije lepšu budućnost. Sve je država. Pitanje demokratije, pitanje vaših ličnih prava, slobode govora, slobode medija. Šta je alternativa Evropskoj uniji? Ljudi ne treba mnogo da se brinu, ovo je alternativa. Pitanje je kakvu su to Srbiju, čekajući onu Evropsku, građani zapravo dočekali.